Poštovani gledalci, nalazimo se ispred kluba Tranzit u Karađorđevoj, najbolje žurke, najbolje 90. u gradu i naš domaćin Pavle Jovanović. Pavle, dobroveče i kako si? Dobroveče, odlično sam, hvala na divnoj najavi koji uvek jeste, samo nije Karađorđevoj, nego braće Kasmanović. Braće Kasmanović, da. Izvinjavam se. Da. Nema veze, sve okej. Tu smo, blizu smo. Blizu smo, sve jedno pored drugog. Kako si, Pavle, kako provodiš ovaj početak zime? E, provodim dobro, imamo dobre žurke, dobro se provodimo, odlično radimo, dobrodošli, izvolite kod nas, evo večeras im vivo, tako da dobrodošli kod nas. Hvala ti puno, evo kaži mi šta se dešava kod tebe, radiš puno, da li stižeš malo i da odmoriš, da li stižeš nekako da imaš vreme za sebe i generalno kako provodiš slobodno vreme, osim što radiš puno? Na šta, radim, uspem da otputujem negde par dana, čisto uhvatim ono malo lufta, imam hobi oko oldtimera, oko automobila, malo i oko toga se igram, tako da eto, u principu, sa društvom, s prijateljima, eto. Ja ne znam da sam te nekad pozvala na telefon da mi kažeš da si sa društvom, uvijek si negdje ili u garaži ili nešto radiš, kao i si u klubu ili ono. Ja prosto nekako samo na Instagramu uspijem da ispratim kad si ti negdje... Da sam negdje u društvu, da, tako je, tako je. Evo, skoro su me pitali, ja malo nisam to tada ti kažem pre intervjua, ali su me skoro neke drugarice pitale, pitaj ga, je li slobodan? Pa da li si slobodan? Za sad jesam. Nikad se ne zna. Nikad se ne zna. Evo te pitam, da li si, pričali smo već o tome, nisi odlučio da uđeš u reality, da li ti dalje nekako stižu te ponude, da li postoji mogućnost da prelomiš i da ipak uđeš? Pa znaš šta, glupo je reći, ono, ne nikad, nikad ne reci nikad, uvek za dobar novac se svako od nas da dogovoriti. Ali za sad nemamo nikakve indicije za nešto tako. Tako da tek je počeo reality, tek je prvi ili drugi mesec, nije ni drugi čak do kraja, pa vidjet ćemo, ima još 8 meseci lagano. Čekaj, ti sad, na primjer, hipotetički... Oni pravi igrači ulaze oko nove godine. Tako je, da, najbolje za kraj. Možda te pitam, pratiš vjerovatno šta se dešava, ako i ne pratiš, izlaze ti klipovi po TikToku i tako dalje. Ne sedim da gledam, ali izađu negde klipovi. Čim uđeš na YouTube, izađe prvo ono nešto ili uđeš na neki portal, bilo koje je, desilo se, ne znam, to je to. Tako da moraš da vidiš ono, hteo, ne hteo. Ja i ti smo pričali nekako na samom početku realitija, pitala sam te kakvi su učesnici, ti si tad meni rekao činiti se sa Temua da su ih doveli, evo kako je tvoje sada mišljenje? Pa isto, isto, i to se baš onako, kako sam i rekao, odvija, neki su se diskvalifikovali, neki su ispali, ovo što se kaže, prirodno, izlasali su ih, izlasao ih je narod, tako da ima još tu unutra nebitnih likova koji su ono za kući, ono čisto je to, ali... Drago mi je, na primjer, što se Luka izdvojio, ja Luku znam, Luka se izdvojio onako komičan, zeza se lud, naš, pozitivno, tako da eto, njega mi je super što se snašao. Možda te pitam, da li neko po humoru i po ponašanju u realitiju može da zaseni Gastosa, jel misliš da on vodi trenutno show tamo? Pa vidi, on je takav i u prirodi, tako da interesantan, smešan, ne može, mislim, ima tamo ljudi koji su, eto kažem, Luka može da ono, zajedno u duetu da prave show, ono, tako da što da ne, mislim, zabavno je to narodu da gleda. Kako ti se Gale čini do sada, kako bi ocenio njegovo učešće i nekako da li možda po tebi nešto radi što ne bi trebalo? Pa vidi, da li radi nešto što ne bi trebalo, ostavit ćemo možda za nekad neki drugi razgovor, radi nešto što ne bi trebalo, to znamo mi svi privatno, ali što se tiče ovoga unutra, mislim da se srozao ovime što ovako postupa, da je kao Fifi neki, vidim da ga ljudi zovu Fifi, to mu ošte nije trebao, ošte mu to nije to on, mislim, nema razloga za tim. Da, to se komentariš. Niko nije očekivao od njega, svi smo navikli da ga vidimo u vezi, pogotovo u nekom odnosu malo drugačijeg. Što misliš da je podvio rep, zbog čega? Misliš da je to neka igra da bi nekako napravio neku bolju sliku o sebi? Pa ne mislim da je igra, mislim da je on reality, dobar reality, iskusan učesnik, tako da možda to njegov način opstajanja tamo ili neki, ajde da kažem, mislim, ja privatno, znajući sve te osobe neke o kojima, ajde da kažem, pričamo, mislim da im je više do neke, sad ne svi, moram se ogradim, ne svi, mislim da im je do neke priče, da im je gaženja preko bilo čega da dođu do nekog uspeha, ne mislim na Gastosa, mislim da ostali neki koji su u svim tim pričama, da ih ne imenujem sad po na osob, pogotovo ženski neki rod, da bi gazili po svemu živom samo da dođu do
neke prve priče, do nekog prvog uspeha, do nekog prvog mesta ili šta god. Evo, ja možda sam se dotakli mi ovog drugog realitija. Videli smo učesnike, ajde, kako to ocenjuješ? Vašeg ovog što treba startuje ili... Naš realiti će da pokori Balkan, ali pitam za ovaj drugi realiti koji je počeo zapravo zbog tog našeg koji treba da počne. To nisam ni gledao, tako da to... Evo, Kristijan Golubović. Ne, Kristijan, ok, stari igrač i znam tamo još možda jedno, dvoje ljudi. Kako se ta ekipa čini? Nisam apsolutno ništa pogledao od toga. Ne znam, da li sam vidio neki klip da Kristija nekome lupio šak? E, to sam tela te pitam. To mi je katastrofa, ono. To mi je baš ponižavajuće da čovek, ono, Kristijanu ih performansi, što bi se reklo, visine, krupnoće, sve ga udari dečka koja je duplo manji, slabiji od njega. Baš mi onako... A gledaj, ono što je još fascinantnije je da on, na primjer, nije diskvalifikovan. Kako to komentariš? E, pa to... Kako, ne znam. S obzirom da je nulta tolerancija, koliko ja znam, mislim da to nije u redu, da to treba da se reši. Ili je sankcionisan, mada nema tu sankcionisan. On bi po ugovoru trebao da bude diskvalifikovan. Tako da, verovatno je kažnjen honorarom, kojim god, ali toga je neopravdao. Evo sad, na primjer, da si ti tamo, s kim smatraš da se nikako ne bi slagao i koga bi... Na prvi ili drugi? Pa na ovaj glavni, ne bi tebe sigurno bacili u taj sporedni. Zanima me, s kim bi gledao da ga obilaziš u širokom luku i s kim ne bi mogao? Ima tamo dosta ljudi, mislim dosta, ima ljudi, ja nisam dobar s Mićom, nisam dobar sa Ša. Hajde da kažem, nisam sad čak i sa ovom Sandrom. Isto nisam u nekim odnosima, ono, bilo bi čao čao i to je to, ono. Tako da, ima tu nekih ljudi, ne mogu sad im da se setim još koga ima sve unutra, ali ima tu ljudi za izbjegavanje, ono. Evo Šajmi i ona su nešto bili raskinuli, pa sad ne mogu da ispratim da li su zajedno ili nisu. Ne znam da su raskinuli, ne postoje trenutno u realitu, koliko sam ja vidio. E, to sad da te pitam, da li misliš da je Ša trenutno, na primjer, na rubu nekog nervnog rastrojstva, što nije nekako u fokusu? Moguće, moguće. Ne zbog što nije u fokusu, nego moguće da mu ova diže pritisak. Da, ono, indirektno u krevetu, ali oni to ne pokazuju za stolom. Ali dobro, tek je prvi mesec, drugi, polako, sve će to da kulminira. Sve ćemo da gledamo nešto drugo za par mjeseci i do kraja realitija, tako da, lagano. Evo, moramo da kažemo za lepog Miću, on je postao deda nedavno, ne znam da li se ispratio. Da, čestitam i to je lepa stvar, zaista. Da li misliš da mu je to malo nekako komentarišu ljudi po portalima, da je to nekako Mića malo ublažio i psovke i to neko pričanje kojom je potreban titl ispod? Mislim da se još nije to zaletelo, sve to ono što ti ja pričam. I te kako će onda psuje i pljuje i da mu treba titl ispod i da samo čekaj da krene malo reality. Ovo je sve još rano, prerano je. Nije još krenuo pravi. Ne, ovo je prerano sve, ovo je mnogo rano. Vidjet ćeš, evo, živi bili za 8 mjeseci, bit ćemo sa nekim drugim pričama, sa nekim drugim konstatacijama, tako da eto. Evo, Miljana, Bebica, Zola, to je ta neka trojka. Miljana jeste imala kiretažu, nije, Marija se tu meša. Da, jeste, ima. To smo... Kako komentariš? Pa vidi, komentarišem da je totalno bez veze i da je katastrofa, jer može da naruši sobstveno zdravlje. Prvo, nije dobro to, drugo, zdravstveno nije dobro. Ono, mlada je devojka, mislim mlada, 30. godinama može da ostane, ne daj Bože da ostane, da ne može da rodi sutra toliko kiretaža, tako da ja želim samo svu sreću, pa šta je Bog da. Da, nekako je delovalo da i može i želelo ovu trudnoću da iznese, ali neko Marije... Jeste, nije imala podršku, da. Ni Marije, ni Zole, ni tih ljudi koji su, jel te, učestvovali u tome svemu. Evo te pitam kao neko ko prati reality i znaš te ljude unutra, da li misliš da je sledeći potez da možda uđe Zvezdan Slavnić? Mislim da ne bi on ništa doneo unutra dobro. Mislim dobro, ne bi se ništa desilo bitno. I ne verujem da je on tu neki štih produkciji, da bi on tu sad nešto, morali bi da ga plate dobro, a on bi tu samo možda nešto poremetio, ne bi ništa doprineo, eventualno kad bi se isterivala neka pravda između njega i Anđele, ko je kriv, ko nije kriv, ali to bi opet trajalo kratkog daha, to može da se reši u mesec dana, ko šta, gde, kako i to je to. Ovo sve ostalo je, mislim da ova priča koju gastrocione imaju, da je to interesantnije ljudima, e pa kad uđu u vezu, onda će da krene kanal, onda će da bude, i jedno i drugo će da bude u problemu, tako da želim im susreću. Evo, Pavle, reci nam šta da očekujemo od tranzita do nekog do kraja godine, verujem da ćete imati i novu godinu i sve, imaš li neke planove? Tako je. E, pa imamo planove, mi stvarno radimo jako, što bi se reklo, trenutno mislim da smo jedan od najjačih klubova, da, ali
mislim da smo za tu neku našu generaciju, mlađe malo od nas, da smo ono udarni klub što se toga tiče i dobrodošli, evo da se uverite, da vidite. Imamo u narednom periodu i Kneza, gostovanje, imamo i LUB, imamo i Doktor Igija, tako da dobrodošli, eto. Hvala ti, nek dođu ljudi da se uvere koliko si dobro domaćin i koliko je klub sjajno funkcioniš. Hvala puno, uvek. Hvala tebi. Hvala.